Pazit će nam decu. Već su napravili kretene od njih. Ne zato što su deca to htela. Deca su vaspitana da to budu. Vaspitana. Ti ako nemaš sistem edukacije, autoriteta, kod deteta, do 10. a kamoli dalje, praktično do 18. godine, on je mali idiot. Mali idiot. Jer tu nema korekcije. Tu će svaki 10. da bude normalan. Svaki 10. S druge strane, da je taj surovi materializam. Ja sam rekla, mi smo vaspitani da delimo i da uopšte ne razmišljamo. Nama su uzori ko su bili omiljeni. Omiljeni su bili najpametniji. Najpametniji, najuspešniji u sportu. Najuspešniji u nekom vidu, kako bih ti rekla, recimo nauke. Najuspešniji su bili oni što su znali da pišu pesme i pisali dobre sastave. Znači, nama su uspešni i uzori bili ljudi na nivou intelektualnog razvoja, a ne materijalnog stanja. Danas, pa pogledajte osnovnu školu, mislim, sa čim deca dolaze. Učitelj nema pravo da mu oduzme mobilni telefon. Šta si rekao ti? Kome bre ti da uzmeš? Si normalan? To je ta konverzacija koja se danas vodi. Dajte, molim vas, zašto neko... Hoću roditelji otvoreno da kažu šta deca rade sa njima. Da li ih deca slušaju? Da li ih deca psuju? Psuju ih deca. Da li ih deca nazivaju oče, majko? Ili aj bre matore umukni, matori pusti to. Daj da vidimo šta se dešava po kućama. O tome se radi. To je posledica čega? Zakona koji je njima utuvljen u glavu. Deco, vi imate sva prava. Ako ovo ne ide ka rasturanju porodice, ja ne znam šta ide. Obre, više niko neće ni decu da ima. Znači, neću da trpim ovu muku, razumeš? Razumeš? Onda sad imamo radikalni feminizam, koje takođe, to je bukvalno jedna globalna akcija koja uništava porodicu. Ja ništa ne pričam što nisam rekla već 100 puta. Problem je u tome što u Srbiji ljude kao što sam ja nazivaju primitivnim. Nazivaju nacionalistima, nazivaju... Njima jako smeta, ja 100 puta sam rekla. Ja jesam posvećeni pravoslavni vernik. Se sećaš početka 2000-ih, baš posle 5. oktobra, se uveo termin govor mržnje. Da. Da, i stalno se govorilo. Ne, ne. Vi pričate, ovo je govor mržnje, ovo je govor mržnje. Ovo sve što mi ovde pričamo, to je čist govor mržnje za nevladine organizacije. Svaka kritika je govor mržnje. Svako neslaganje je govor mržnje. Ja ako kažem, super, radite to, meni to ne radi, ja neću. Govor mržnje. Znači, svako nepristajanje na sulude želje, 2% ozbiljni degenerika u ovoj državi, jer to jesu degenerici, znači, nema šta da se ljute. Degenerici su i u svetu. Niko normalan neće da sprovodi takve gluposti, takve agende. Koje pucaju u svetu, ovi naši i dalje istrajavaju. Kapira, zašto se čepe tamo nekome? Evropa, Amerika, oni su u ozbiljnom problemu. Jer oni sada stižu posledice agende, koje polako puca. Ali ovi naši koji žele da se...